Trofi, trofi nekako. To evo ga sad. Evo sad, Aca, frizer. Kako ćemo žiškice? Aco, ajde ispričaj nam šta radiš sad tačno. Trenutno radim žiške koje se zovu... Zaboravim kako se zovu, setit ću se. Ali to su one žiškice što bi rekla ove naše ženice kao zavesice. Čekaj... Baš su lepe. Zavara kaže, pa mnogo mi kratke žiške. Pa to se nosi tako. Kad ti bude, zašto kad mi rekla kao, Aco, pa ja sam tela brown, ja kažem, lutko, sledeći put. Sad je ovako, sledeći put. Da vidiš? A, pa mnogo ti lepo. Ne, dobro se ja sam. Ne, dobro smo i. Samo da ih prođem četkom. Kome šalješ? U Ivanu Ivanoviću. I naravno, glavni sponsor, Halm Dan. A, a, a! Na notarnu ediciju.